Namaste. Ovo je već treći deo našeg serijala Između dva sveta. I pričali smo o tome šta je lađar, šta mu je uloga, pričali smo o tome koliko vremena duši treba da izađe iz tela. Ako niste pogledali ta dva videa, pogledajte. Trigger warning, ako se nekome ne sviđa ova tema i ako ne želi da sluša o kraju života i o smrti, znate šta da radite. Sada dolazi moment kada duša prvi put vidi lađara. Sada, ovo može da bude, uglavnom je prijatna stvar, zbog toga što je ona već videla smrt, već je shvatila da smrt postoji, već je videla anđele, shvatila je da anđeli postoje, tako da mnogo ludih stvari se već desilo. I već je počela da se seća svoje potpune verzije sebe, pošto mi polako počinjemo da budemo naša astralna verzija, već počinjemo od sve te euforije, pošto duša može biti u euforiji, da se zaista prisjećamo kako je život bez tela. Tako da to je već lagano. Uglavnom je, kažem, prijatna stvar i uglavnom su pitanja meni upućena, pošto oni me vide manje više kao što me vi vidite sada, ja u astralnoj formi mogu da menjam svoj oblik. Moj originalni oblik je sličan mom fizičkom telu sada, ali nije u potpunosti isti i mnoge duše bi se plašile da me zaista vide. Tako se ja trudim da ipak imam ovo lice, da ipak imam ovo telo, ono sa čime mogu da me uporede. I naravno ja uvek imam svoju priču, uvek im objasnim da je ovo samo jedan mali tranzit i da će vrlo uskoro da vide svoje najmilije koji su jako dugo čekali i da ih gore čeka gozba što ih zaista čeka i da se gore raduju, svejedno što oni vide jako puno tuge na tome da postoji ipak deo drugih koji se njima raduju, što je veliki paradoks. Mislim, mi ovde tugujemo za dušom, linija gore pravi žurku, bukvalno. Tako da, uglavnom je, kažem, jednostavna stvar i uglavnom je pitanje kako da oni budu od pomoći, pošto njima sad lepo, pogotovo ako su u nekim bolovima bili, njima je sad ekstra, njima je sad wow. Oni sad žele da i vi osjećate tu radost, jer oni razumeju načelno zbog čega mi tugujemo, i da je teško, oni taj deo načelno razumeju, ali s obzirom da mi iza života želimo, ako mi osjećamo radost, da i drugi oko nas osjećaju radost, glavno pitanje je kako da oni učine vas radosnim. Naravno, odgovor je nikako, jer jednostavno to je proces koji vi morate da prođete. O tome ćemo imati na kraju ovog serijala jednu priču, možda čak i live, o tome šta je moja uloga na zemlji u kombinaciji u vezi ovoga, pošto ovo je samo astralna uloga. Šta još mislim, ovo je najjednostavniji moment i duša voljno krene sa mnom. Ja sam ja već objasnila gde idemo, šta idemo i šta će biti dalje. Ne napravi problem. Međutim, postoji uvek slučajevi kada je duša toliko dezorijentisana i toliko zbunjena realnim stvarima koje se dešavaju u fizičkom svetu, čak je duša i u devijaciji, što bi se reklo, odnosno da duša zaista počela veruje u mnogo laži oko nas, da je sa njom izuzetno teško raditi i takve duše su uglavnom ljudi koji su na narkoticima. Najgori su alkoholičari. Kad govorim alkoholičari, nije ja sam popio jedno vino, pa ja nisam alkoholičar, i tekako jeste. Koliko vam vremena treba da izađe taj alkohol iz vas. Mislim, i plus u energetskom smislu to se otvaraju vrata u nedogled, koliko velika. Tako da i tekako su to duše koje su zbunjene. Jako veliko i 1000 puta se desi da ja dođem i vidim dušu koja pokušava iz sve snage da uđe ponovo u telo. Da, mislim, kao što bi pijan čovek radio u realnom svetu i pravio cirkus isto, to duša radi. To je već jako teško zavideti i onda mi naravno treba i pomoć da ta duša
prestane da maltretira svoje telo i da maltretira to šta je oko toga da ona ode. Drugo su duše koje su voljno napustile život, što će reći izvršile nasilje nad sobom. Te duše su u strahu. Znači, to je strah koji vi ne možete da zamislite. Ja ne mogu da zamislim, jak sam ga videla, nažalost, jako puno puta. I s obzirom da se tu radi uglavnom o ljudima koji, pošto nasilje prema sebi ima nekoliko razloga zbog čega se desi. Prvo, zbog čega uopšte imamo to? Mi imamo ego. Ego je čuvar nas na planeti Zemlji, odnosno integriteta duše. I pošto smo mi ljudi naučili da živimo u strahu i naša čula su navikla na strah, mnoge stvari koje u stvari to nisu mogu da trigeruju ego i da on pomisli da je duša u velikom problemu i da će nešto odvratno da se desi duši i onda on pokrene sistem, pošto sam rekla, vaše telo zna mnogo toga, uključujući i šta da radi u slučaju ovako bitnih stvari, da pokrene sistem da duša što pre izađe iz tela, što je nasilje prema sebi. Ovo su stvari koje potpuno u današnje vreme, pogotovo da mi živimo zaista i u izobilju i u raznim, retko kad, ja sam videla možda 2 put za cele moje reinkarnacije ovde, da je to bilo opravdano i da duša nije bila u strahu, nego da je duša bila ok, sad sam bezbedna. Samo 2 put. Sve ostalo je ego u super modu, bez ikakve potrebe, straha od ničega. Uvek je tu pokajanje, jer duša shvata kao zbog čega mi se ovo desilo, šta da radim sad dalje. Ili je ego toliko jak bio, toliko je stresor bio jak, da duša veruje da je ona i dalje u opasnosti. To su zaista strašne stvari videti. Tako da, health check, pre nego što nastavimo. Izgovorit ću jednu rečenicu koja ako vama vibrira, sve je okej sa vama. Neki od najlepših dana se još uvek nisu desili u vašem životu. Da li je ovo zaista istina? Za mene apsolutno jeste. I za vas treba da bude. I šta sam još propustila? Da. I postoje duše koje su toliko vezane ili za prostor ili za nekoga ko je tu, i postoje duše koje su vezane za prostor ili neku osobu magijskom radnjom. U tom slučaju smrt tu ne radi ništa. Smrt je informator, ništa drugo nije. Lađa radi sve prljave poslove vezano za to. Ako je duša voljno vezana za neku osobu, onda je Lađar tu da joj kaže da će tu osobu vidjeti posle nekog vremena, čak nekad mora da pokaže i dan kada će ta osoba zaista otići i ta osoba koja je trenutno živa, i tek tada sama duša kreće dalje. U slučaju magijske radnje, Lađar mora da zna i kako da se oslobodi magijske radnje, tako da to je završena priča sa time i onda duša ima punu slobodu da ode kada se sve to reši, nekada je magijska radnja toliko jaka da mora da traje i nekoliko dana. U tom slučaju vojska anđela ostaje uz dušu i vodi računa da se njoj ništa ne desi. U mom slučaju, sreća, samo sam jedanput morala nekoliko dana da radim to, uglavnom su to bile jako niske frekvencije. Ako vam se sviđa ovaj serijal, znate šta da uradite, tako da satnam.